To je jedna potresna priča o sudbini jedne žene od vremena kad se ona seća svog detinjstva pa sve do kraja njenog života. Do trenutka kad je ostala sama, njen životni put je bio trnovit, hod po mukama, raznorazni gubici, siromaštvo, otac je poginuo na Solunskom frontu. Ona je u tužan glas je stigao baš kad se ona dobila. Tako počinje njena priča. I sad zamislite, eto tako, ona pati za ocem jer kaže siroče bez baš tu je tiče bez krila. Dete bez i kao mala od 5-6 godina ona je postala svesna toga da je siroče i da nosi težak kamen na duši i da će ga nositi celog života. I kasnije u poznom dobu njenog života ona je i dalje patila i ima tu nekih tako potresnih scena. Očigledno da vaš roman obuhvata jedan poduži period. Da, ali je kratak, napisano je tako efektno, kratko, onako kako je kazivač kazivo i govorio, a pirotski govor dozvoljava takvu mogućnost, on je slikovit, on je efektan, sa jednom reči kaže se mnogo toga i silovit je, čita se u jednom dahu, kažu oni koji su pročitali smo u jednom dahu i ostali bez daha. Da li je ipak kraj sreće? Jeste, posle svega, ona je pronašla svoju ljubav, prvu ljubav i proživela dobar deo života zajedno s njim, izrodila decu. Na kraju knjige ona razmišlja, ostaje sama, potpuno sama, u velikoj kući koju su oni gradili mukotrpno, teško i tako dalje. Ostaje sama i pita se zašto čovek stvara i onda tu ima nekih filozofskih stvari od jedne nepismene žene, ona je nepismena, od jedne seljanke, ali koja je znala da se bori kroz život, koji je bio jako težak, da se bori, da ne poklekne i ako padne da ustane i da njen životni moto je bio rad, rad i samo rad. Rad je taj koji spasava čoveka i zato sam živa. Kad radim, živa sam, ako ne radim, onda nisam živa. Tako da.